Kako ja da ti verujem, znaš, jedan dan bogoradaš tu, proričaš neku tešku sudbinu, ne znam šta, a posle dva dana u Blejca oko Jamie-a vidite šta, je, šta jedemo, fancy hranu, neko i to. A recite me, ćete ići vi nekad u Jamie-ev restoran u Beogradu na vodi? Ja sad trenutno nemam želju, ne znam. Da, nemam, nisam nešto bilo u fazonu ići ću. Ne znam ako se ne, desi. Ne, čak su, koliko sam vidio i cene su okej. Okay. Nije to sad nešto prestrašno. Je li ukusan Jamie sandwich botino da te pitam?